Pa sam juče onu picu kao kamen da sam promutio, duže želeo sam što ga stavio. Sina, uzmi pire od čovjeka. Sutra će opet... Ajmo da mi se obraćaš uopšte. Ja s tebi da se ne obraćam. Mislim da sam ti bila jasna da uopšte ne gledam ti, nešto me ne zanimaš. Oboje, na čemu ti se obraćaš? Aha, važi. Na dušu sam ja uradila.